Koliko moje? A koja ti je to boja inače? Sedmica? Nije. Tamnije ili svetlije? Meni je ta boja ludilo tvoja. Ali ja sam nekako mislila da nisi se. A kako jebote, meni ja kad sam bila petica, žena sam bila skoro crna jebote. A? Pa petica od ruka. Peć kuću. Obzirom da me stimao, pošto sam im poručila. Okej. A kako ne bude, ali ona ja što sam zimao, sad sam se ugodilo. Kako mi ne bude tako tamo? Meni je petica i četvorka, jer sam bila crna. Ovo? Pa nije. A kako nije? A nećeš da kažeš? Mala je tajna velikih majstora. Šta te? Ništa. Sigurno. Ja ti farom sledeći put i to je to. Kao tu negde da je bilo je sad pitaj Boga, da li sam ja to dobro vidjela, samo da znaš. Devojko, nemoj da me mutiš. I koje si ti, smrdi buba. Tačno sam te uvatila šta radiš. Ćuti, kaže. Kud sam ti rekla? E, a sad ću da vidiš kako se Anđelo obradova. Pa kako nije? On sa mnom, joj, kad će da ti dođe frizer? Ja i zaboravim, znaš, on. Joj, kad će da ti dođe frizer? Pa da li će da ti dođe? Pa ajde, strpi se malo. E, pa vidiš. Drago mi je, stvarno. Da, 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 ma da i večeras imamo intervju. A šta kad si mu rekla, jele? Pa mi se vrtili nešto po krevetu, on ustao da ide do WC-a. Dobro. I tamo se zagrlili i zadremali, Bojana nas, mislim, mene budi i on čim ja usmenem, provodi se. Kaže, Boka frizer, on kaže, jao, eto vidiš, došao je. Bože. Bio nešto je bio... Pa da, kao i... Sam jedan i deda. Kao i meni onda kad je Bojana rekao. A ja legla, rekao, neću ne idem, čekam sa mnom da se feniram. A plus ono, noć, ono... Rekao, neću da se feniram, šta se feniram? Za džabe čekam ovdje 4 sata, rekao, baš vam briga. Za feniranje, da. Sad će da bude lepo, ravno, pravo, svuku da barušasto. Ne znam da li da mi radi talos ili da me isfenira na pravo. Ja ne znam. Joj, ja volim kad je ravno, kad je tek urađena. Ne znam. I meni je lepše ravno. I da bude tala se ono će samo... Da, da, blage, da, da. Blage, pa da. Kako ja kažem, kod ceca sušća. Znaš šta, tako ja dođem kod frizera i kažem, a hoću tala si kao ceca sušća. A to bilo pre 15 godina. To mi je ostalo. Ja... Možda se jede ovo. Ja, što ovo dobro. Ovo je pakovanje. Sloba muče, noća se ošiša, ne znam da li stiša. On ne spava nikako, ne znam šta mu je. On samo da ne ode kući, samo se to boji.